Danas se nalazimo u gradu koji je ponosan na svoju bogatu istoriju. Stanovnicima koji su temperamentni, srdačni, gostoljubivi, koji nikada ne bi menjali svoj grad, pa čak ni po padešima. Dobrodošli u Niš. Iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila kviza. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Štoperica, pitanja, voditelj Nišava, molim lepo. Idem u potragu za takmičarima, svi su uslovi stečeni, sada vidimo ko će da se igra kviza. Valjda hoće, možda neće, ne znam, evo divnu damu vidim. Dobar dan, ja se izvinjam, mlada divna dama, ja se izvinjam, u moru dama, ja sam što se vas uznemiravam, ja sam Uroš. Jovana, drago mi je. Jovana, da li Jovana, možemo na ti? Može, da. Imaš, Jovana, možda vremena da učestvuješ u kvizu, da se igraš sa mnom, osvojiš nagradu, pazi, 3000 dinđi za garantovano, gledaj kako si lepa za kameru, razumeš da ulepšaš kadar, bit će nam čarobno, evo se igramo kviza. Ne znam, žurim bih, ali... Pazi, brzo ćemo za, veruj mi, sad nađemo tri pomagača, onda do štoperice, šest pitanja, ti to bam, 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 sve tačno, 15.000, odeš negde na ručkica drugaricama s dečkom, sa kojim god hoćeš i bude sve u fullu, može? Ubedio sam to, kraljice. Hvala ti puno. Idemo da tražimo pomagače i da ti ja objasnim pravila ovaj kviza. Može? Može. Ajmo, kad dole vidim ima ljudi, pa ćemo da ih priupitamo nešto. Pazi ovo. Sad si ti moja takmičarka i mi sad idemo da nađemo nekog tebi da pomogne za tri laka pitanja. Dobro. Pomaže nam onaj koji ima sat na ruci. Gospodin ima, sad ćemo da ga pitamo. Dobri gospodine, može jedno kratko pitanje, izvinite. Da li znate šta voli Mile iz poznatog hita Lepe Brene? Mile voli... Disko. Disko, hvala vam puno, izvinite na smetnji, divni ste, doviđenja, faco, čao. Odlično, gospodin ima sad, znao je da Mile voli disko. Znaš ti Lepu Brenu? Mislim, da slušaš malo. Da, da, naravno. Koja ti Brene omiljena pesma? Kao Mile voli disko. Sad. Perice moja Merice, sad sam te zateko. Da. Tu. Sad ćemo da imamo ko će još da nam pomogne, ko će još da nam pomogne, ko ima sat na ruci. Divna dama, jel može pomoć jedna kratko pitanje samo da te pitam? Ne, samo da te pitam prema narodnoj izreci. Kaže, čizma glavu čuva, a šta je krasi? Kaže, čizma glavu čuva, a... Šubara. Šubara, kraljice, šubara je krasi. O, tačan odgovor, divna si, hvala. Imala je damica i ona sat. Tako da, molim lepo. Dobri ljudi danas, da. Dobri ljudi danas. Vide da je sve cool, da smo okej, pa hoće oni da pomognu. Sad ćemo da nađemo mi još nekog. Gde ste, lepotice? Kako ide? Hoćete vi, gospodine, da nam pomognete jedno kratko pitanje da ode dama u rundu broj 2? Samo me zanima, kaže, koje dva broja se nalaze na TV stanici emisije na kojoj ide Štoperica? Znate koje je to TV? TV B... 92. To su ta dva broja koja nam trebaju. Hvala vam puno, sve najbolje, prijatno. Uspeli smo, kraljice. Nije bilo dugo, a? Sve smo sredili to, našli pomagače, odgovorili tačno tri pitanja, svi nose sat, svi uslovi su ispunjeni da ja sada proverim tvoje znanje. To ću malo se prošiti ovako kroz tvrđavu, da odemo do štoperice i da ja tebe propitam malo. Može? Ajmo. Dobrodošli, ljudi moji, runda broj 2. Publikume, molim vas jedan veliki aplauz za divnu Jovanu, koja je spremna da odgovori na svih šest pitanja, uzme novce i kaže, bre, pokidala sam ovaj kviz, idem sada da uživam u ovom divnom niškom danu. Tako je. Si spremna, Jovana? Spremna. Treme, ima? Ima. Pa nemoj to da mi priča, čovječ, evo sad smo malo pričali da razbijemo tu tremu, probijemo led. Kad budeš odgovorila tačno na prvo pitanje, sve će da bude lakše. Dobro. Pazi ovo, publikum je tu, pitanja sam ti spremio, 20 sekundi na štoperici za svako pitanje. Dobro. Sve jasno, lagano. Što kažemo da se poklonimo, pa da počnemo. Može. Oh, yeah. Prvo pitanje za Jovanu glasi. Raja, Gaja i Vlaja su sestrići kog poznatog Disneyevog junaka? Vreme sad. Paja, Patak. Opa! Da li je to tačan odgovor? Šta misliš? Šta misliš? Pa mislim da jeste. Pa jeste tačan odgovor! Paja, Patak! Ajmo aplauz publikume! Ma nemojte, molim vas! Pa Paja, Patak, čuveni Disneyev junak. Gledaš inače crtače ili si ranije gledala normalno koje svi? Gledam i dalje. I dalje? Pa i ja isto, ali kao nemoj nikom da kažem. Imaš neki omiljeni crtač? I dalje mi je omiljeni Sunđer Bob. Sponha Bob, Sunđer Bob. Onda pozdravljamo i Vacu, koja daje glas Sunđer Bobu. Tako da, ništa, bravo. Idemo na drugo pitanje, može? Može. Evo ga, restartujemo štopericu.
20 sekundi je tu, prelazimo na pitanje broj 2. Pazi, malo sporta mi se sad provuklo kroz ovaj set pitanja. Sad ja ne znam, jel pratiš možda sportove tu i tamo, onako. Da, imaš neki omiljeni sport? Odbojka. Odbojka? Odbojka, da. Odbojka, okej. Okay. Si igrala nekad odbojku možda? Jesi, da, trenirala da, u pulu? Trenirala, o, da. Bravo, svaka čast. Pazi sad, ovo ćeš onda možda i znati. Mislim, sport je u pitanju, sad nije baš odbojka, ali pazi, okažem. Koji sportski termin, znači u globalu, koristimo da označimo kršenja pravila i normi u sportskom takmičenju? Znači, što je za sve sportove, kako se to zove sportski termin kada kršimo pravila? Igra se lepo i onda se nešto desi, prekida se zbog, šta? Ne znam. A znaš sigurno, nego možda ne možeš se setiš. Ajde, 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 imaš i pomoć ako hoćeš. Hoću pomoć. Hoćemo pomoć? Hoću pomoć. Hoćeš da ti ja olakšam ili da pretražimo? Hoću da mi olakšam. Da ti olakšam, hoću da. Pazi, ja ću ti ponuditi dva odgovora, jedan je tačan, kad čuješ, sigurno ćeš znati. Dobro. Malo razumeš kao rogobatnije pitanje, u smislu šta je pisac teo reći, ali veruj mi, pazi ovo, znači ovako. Kaže, koji sportski termin koristimo da označimo kršenje pravila i normi u sportskom takmičenju? Da li je to možda offside ili faul? Vreme sad. Šta misliš? Faul. Pa si sigurna? Jesam. Pa kaži faul. Faul. Pa faul je tačan odgovor, ajmo aplauz publikume. Pa faul, faul. Nisam smio ja tu puno da ti pomognem prego što si uzela pomoć u fudbalu. Kad neko vodi loptu, pa ga neko ono saplete, povredi ga, prr, faul. Dobro, to sam, to, znaš, kršenje normi, on je prekršio, povredio igrača, to eto, se svira trema. Faul. Trema, znači da. Trema. Publikume, ajmo onda jedan aplauz da prođe trema našu Jovanu. Pa to, to, to. Idemo na pitanje broj 3. Može. Idemo malo, pa na umetnost, malo na pozorište. Ajde. Ali pazi, znaćeš i ovo nije teško. Kaže pitanje za tebe. Kako se naziva pozorišni kvart u Njujorku? Ima jedan čuveni pozorišni kvart u Njujorku. Gde je san svakog glumca tamo da ode nešto da odigra ili da bar pogleda predstavu. Čula si sigurno, samo možda ne možeš da se setiš. Ne mogu da se setim. Hoćemo pomoć, da uzmemo. Pomoć, ajmo. Da. Hoćeš da pretražimo ili da preskočimo? Da... Pre... Može. Se pretraži. Ajmo da pre, ajmo da pre, pre. Dajte vamo, dajte naš pretraživač. Izvoli. Pazi, znači, to je. Kucam. Guglić naš, da. Pazi, pitanje kaže. Kako se naziva pozorišni kvart u Njujorku? Jesi ti uspela? Jesi? Evo tu stisni enter. Evo ga, ja sam isto. Okej. Ajmo da vidimo. Ajmo, Jovana, šta nam kaže? Kakav je to čuveni taj pozorišni kvart u Njujorku? Broadway. Kako, kako? Broadway. Pa Broadway, tačan odgovor! Čuveni, jedinstveni Broadway, ajmo aplauz publikume! Bravo, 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 bravo! Dobro, Jovana, Broadway! Čulo si za Broadway? Jesam, da, čulo sam. Jel moguće te trema toliko sad udarila? Mnogo me, da. Da i Broadway i za faul. Jes, da. Da kažemo da je to to onda od treme. Da idemo mi na sledeće pitanje. Prvi set si, što kažu, položila. Dobro. Uzela si dve vrste pomoći, ali ti je ostala još jedna vrsta pomoći i još tri pitanja do kraja. Okej. Okay. Prelazimo sad malo na istoriju. Dobro. Može. Pazi, gde me nađe. Idemo na početak 20. veka. Dobra moja Jovana. I ja ću te pitati. Koja država je 1908. godine izvršila aneksiju Bosne i Hercegovine? Vreme sad. Hoću da preskočim. Hoću da preskočim i neki ide pitanje u đavola. Zostane istorija stopiric. Nikako. Istorija ne, a? Da. Preskačemo, vraćamo vreme i ja ću ti reći Austro-Ugarska. Dobro. E, nikad znamo, to... Ne, to, a istorija ti nešto nije... Nije legla, nikad nije, što nije se bila, kaže. Da. Okej, okay. A ja ću ti reći, kaže, ovaj događaj je pokrenuo aneksijonu krizu koja se smatra uvodom u Prvi svetski rat. Čisto malo, ajte, istorije oko Prvog svetskog rata, da znamo malo, okej, okay, sve cool, ništa. Vidi, ti više nemaš nijednu vrstu pomoći. Dobro. Imamo dva pitanja do kraja. Dobro. Da li čitaš možda, Jovana? Pa čitam. Pesnike, da... možda čitaš neke zbirke, poezija, romane, misterije, ili sve pomalo? Pa pomalo. Pomalo, da. Dobro. Kako stojiš, pazi, sa ruskim književnicima i pesnicima? Ja. Ne, ne, ne. Pa, pa kao onako. Vidjet ćemo, da. Vidjet ćemo, pazi ovo. Pitanje broj 5 za tebe glasi. Koji je ruski književnik i pesnik preminuo od posljedica dvoboja? Vreme sad. Ajde, čula si, znaš. Ajde. Išao je da se i... Ubiše ga. A?
Jao, ne, Jovana, ne, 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 još malo vremena. Ajde, možda da probaš, da lupiš, da... Ne znam ko je ruski. Mislim, ruski pesnik jedan. Nisu ga puškom ubili, ali su pišna... Aleksandar Sergejević Puškin. E. Ruski poet, što se kaže, on. On je bio u dvoboju i on je izgubio svoj život. Dobra moja Jovana, šta da se radi, a? Nema veze. Evo, viš kako, pip, pip i odmah nam je sunce zašlo. Odmah je zašlo. Odmah, nebo plače, sad što ti nisi uzela 15.000, pa da li je moguće? Vidi. Nema veze. Hvala ti puno što si učestvovala. Hvala vama. Meni je drago, ako si se ti lepo provela, zabavila. Jesam, a nešto i naučila. Da. Što kažu, nekome nije novac ono u prvom planu, da. Ali ovaj, divna si devojka i hvala ti puno, tako da ja te ne puštam ovde bez novca. Osvojila si 3.000 dinara za garantovana suma. Ajmo publikume, veliki aplauz za Jovanu, našu divnu! Bravo! Bravo, izvoli lepotice, molim te samo prebroj. Hvala. Da vidimo da se ja nisam zabrojo. Ili ovi moji iz produkcije da te ne krajcuju, razumeš, nije sve u redu. Tu. Sve tu. Da. Molim lepo. Hvala ti puno, divna si, sve najbolje ti želim, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Baži, hvala. Prijatno, čao. Eto, dobri moji, ovo je bila Jovana, uzela je 3.000 dinara, a mi idemo dalje. I evo nas ispred gradske kuće grada Niša. Savršeno mesto da krenem u potragu za takmičarima. Nadam se da ću ih brzo naći. Vreme je divno, lepo. Šta da kažem, ljudi ima. O, dobro, poštovanje, poštovanje. Tako, malo mašemo, šta ćemo, u tom smo F zonu. To ćemo, fac se vidim nekog dečkića na klupici, možda je raspoložen. A zašto da ne? Ja se izvinjam, dobri mladi gospodine, poštovanje, nisam mislio da vas isprepadam, ja sam Uroš. Filip. Drago mi je, Filipe. Da li si možda raspoložen, oran, želiš da učestveš malo u kvizu? Može. Imaš vremena? Imam, da. I ličnu kartu imaš tu? Imam. Pa majstore, to mi kaži, Filipe, druže moj, možemo na ti? Može, može. To. Hoćemo prvo da krenemo u potragu za našim pomagačima, pa da ti ja usput objasnim pravila prve runde. Može? Može. Pazi ovo, gledao si nekad emisiju, možda? Yes. Jesi. Dakle, ovako, ti sad moj takmičar, runda broj 1. Idemo da tražimo tri pomagača da odgovore na ova tri lagana pitanja. Ali, pazi ovako, ne može sad tu svako baš da nam pomogne. Mislim, može svako, ali ko ima neki ožiljak. Aha. Imaš ti neki ožiljak? Imam. Imam i ja, imam ih puno, a sad ću vidimo ko ima. Dobri gospodine, može pomoć jedna. Izvinite što vas uznemiravam. Ne, ništa, dobro, idemo dalje. A je neki veliki, jesi se nešto povredio? Masno tkivo. A, dobro, to ono su ti samo što kaže izvadili. Dobro, dobro, nije to strašno. Nije to strašno, ali neka, bar se ima uspomena. Dime, devojke, može pomoć za, da sa Filipa dosvoji nagradu. E, ali imate možda neki ožiljak na telu? Ne. Nema, ni jedan. O, vi ste onda divni, svaka čast, ništa, hvala vam puno. Hoćete vi da nam pomognete, divni ljudi, da vas pitam, ali imate možda vi ožiljak neki na telu svome? Da. Da, pazite ovo, kaže, kako se zove posuda sa drškom za kuvanje domaće ili ti neko kaže turske kafe? Džezva. Džezva, tačan odgovor, divni ste, hvala puno, izvinite na smetnji. A, uspeli smo, jedno pitanje, tačan odgovor. Sad ćemo da vidimo ko će još da nam pomogne. Hoćete vi, divni ljudi, da nam pomognete? Poštovanje, ja sam Uroš. Ja sam Kemo. Drago mi je, gospodine Kemo. Da li možda vi imate neki ožiljak na telu? Ožiljak, neki mali, veliki, bilo čega. Ako imate malce, malce, može. To je mladež, ali vidio sam ja ovdje jedan ožiljčić, tako da sve je okej. Okay. Pa ste ovo kaže, da li možemo da vidimo mesec tokom dana? Šta mislite? Mislim kao ne može stalno, ali... Ne može, ali može. Ali može, realno. Ne može uvek, ali realno može. Može. Pa to je tačan odgovor. Hvala vam. Puno vam fali. Divni ste, hvala vama. Pomogli ste Filipu za drugo pitanje. Sve najbolje, ovo sam Kemo. Idemo ka gore, pazi. Idemo ka gore. Pazi, sad nam se ne vidi mesec, samo sunce. Ali nekad se vidi preko dana. Znači ti, mladi, duže da nam pomogneš. Izvini na uznemiravanje. Samo te pitamo, ili imaš ožiljak možda neki na telu? Nemam. Nemaš, ni jedan. Ni od bubuljice. A šta kažeš? Ne. Dobro. Dobro imaš. E, pazi, osveže, po staroj poslovici kažemo koliko para, toliko i... Kako? Koliko para, toliko i... Ne, hoćete vi, gospodine, onda? Muzike. E, to, brate, hvala puno. Evo ga, izvuko smo reč. Ma, kleštima, brate, bilo je. Bravo, majstore. Ovaj, super, okej, okej. Snašli smo se, nije bilo loše. Imaš za garantovanu sumu 3.000 dinđi. Lakši da je završio. Lakši da je, realno, pazi, za tebe lakši završio. Realno.
ali sad dolazi teži deo, proveravam tvoje znanje, tako da idemo ti i ja do runde broj 2. Može? Da, da. Ajde. Dobrodošli, dobri moji. Runda broj 2, kao što znate, gost sam Filip. Mlađani, fini, dobri čovjek, momčić, dečak, koji će da pokida ovih 6 pitanja, uzme pare i ode kući srećan, ja se nadam. Filip, a ti? Iskreno i ja. Pa naravno, čovječe, pucamo znanja, pitanja. Pa sad, da li su laka, da li nisu, to je, što kažu, relevantno. A? Ali, vidjet ćemo sad kako ćeš se ti snaći. Da probijemo led, može prvo pitanje za tebe? Može. Pazi ovako. Prvo pitanje, dobri moji, za Filipa, za danas, glasi. Kako se zove mentalna aktivnost tokom spavanja? Vreme sad. Hibernacija. Dobro, mislim, to, ima ono, to je malo dublje stanje. Aha. Ali ono, osnovno, kad odemo na kunt. Kako? San. Pa to mi kaži, san je tačan odgovor. To. Aplauz, publikume. Publikume, aplauz. Tako je, bravo, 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 bravo. San je tačan odgovor. Jel sanjaš inače? Da, ali zaboravim. Isto, pazi, isto, to se meni onako nešto kao da krene, pa nekada ne mogu se setiti svojih snova, to mi je... Ujutru ustanem i nikako ne mogu da nikako. Se setim. I meni je to žao. Prvo pitanje, tačno, bravo majstore, idemo na pitanje broj 2. Može? Može. Restartujem štopericu i pitanje broj 2 za Filipa glasi. Koji termin se koristi za osobu koja posreduje na berzi? Vreme sad. Znači, ko radi na berzi, kako se zove ta osoba, kako beš? Posreduje, a? Znaš sigurno. Kad se neko bavi time, pa to mu je zanimanje. Kaže, ja sad radim na berzi, broker, ja sam, broker, kako? Broker. Ma broker je tačan odgovor, ajde aplauz publikume, broker, pa vi se znaš. Realno broker. A, nego malo trema, malo kamere. Trema, da. Nije se jedno lakše. Ne može, realno, pa zato imaš 20 sekundi, da. Pazi. Inače, bilo bi 5. Doduše, ja ne znam, ovo je 7. Moraš da mi kažeš kad... Ja ću da ti pričam, kad dođe ono negde, pazi, 5, ovo, ono, ja ću ti pomognem i ako vidim da ističe vreme, ja ću kažem ajde pomoć, pomoć, da ne bi ti slučajno isteklo. Ali, bitno je da si ti odgovorio na 2 pitanja, 2 tačna odgovora, molim lepo. Pitanje broj 3 za tebe, može? Može. Pazi, mladci, koji ja, pa verovatno nisi bio u vojci, to je služio vojni rok. Nisam. Nažalost, nisam nija, bio sam samo na regrutaciji. I dobro. Tad kad su me to regrutovali, ta, onda su ukinuli, šta ti kažem. Nisam, ali ovdje ima jedno malo vojno pitanje. Pazi. Ajde. Kaže ovako za tebe, štoperica spremna, jeste. Najniži oficirski čin kopnene vojske Republike Srbije je, pa nam ti kaže, pazi, najniži oficirski čin. Zastavnik. Jesi siguran? Pa nisam. Imamo još 10 sekundi, može pomoć, a? Ajde, može pomoć. Hoćemo pomoć. Da zaustavimo vreme, koju ćeš pomoć, ćeš da pretražiš, da ti olakšam ili da preskočimo? Pa daj olakši. Hoću da, hoću ti olakšam, hoću. Pazi, i izabro si, mogu ti reći, najbolju moguću pomoć. A bit će ti jasno zbog čega, pazi ovo. 20 sekundi je tu, najniži oficirski čin kopnene vojske Srbije je, kaže, jer potporučnik možda ili zastavnik, kao što si ti rekao? Biće da je potporučnik. Jel biće, a? Što misliš? Pa da li je potporučnik, a? Mislim da krene vreme, ajde, da konačan bude. Konačan. Tačan odgovor, potporučnik, potporučnik, ljudi moji, dajte aplauz, ali ne, ne, nije se Filip tu previše zbunio, zato što je zastavnik podoficirski čin. Aha. Eto, sad pazi, ja se tu puno ne razumem i onda, znaš, tako da ja se izvinjam, ono, vojnim stručnjacima, eto, šta ću, šta piše, ja kažem i to. Tačno. Mada mi je drug završio vojnu akademiju, trebalo bi možda to da znam. Možda da ti on to kaže, ljudi, potporučnik, šta, pa onda poručnik, pa kako već sve ide. Okej, ništa. Prvu pomoć iskoristio, sasvim okej, na pravo mestu. Štoperica se restartuje, 3 pitanja su tačna. Idemo na naredna 3 pitanja i ti imaš još 2 vrste pomoći do kraja. Okej? Okej. Pazi ovo. Pitanje broj 4 za tebe glasi. Koji slavni kompozitor je jednu od svojih kantata posvetio kafi? Vreme sad. Da li možda znaš? Posvetio kafi? Jeste, kafi. Volio je da cirka kafu, obožavao je kafu i jednu od svojih kantata je posvetio kafi. Imamo još 10, 8, 7, 6. Kako? Ajde, pomoć. Hoćemo pomoć? Hoćemo pretražimo da preskočimo? Preskok. Da preskok. Odradimo jedan preskok. Ja ću ti reći, pazi ovo. Kaže Johann Sebastian Bach. Johann Sebastian Bach, inače kaže da je Bach obožavao kafu, zato je vjerojatno je i posvetio ovaj kantatu. Okej. Okay. Poznato mi je bilo do nekle, ali je... Ali, ni ja se ne bi šalio, mogu ti reći. To je uvek kad tako nešto između, uvek ja pogrešim, tako da pomoć.
Dobre, dobre. Pametno, pametno što se kaže. 20 sekundi je tu, jesam restartovao, jesam. Imaš još jednu vrstu pomoći i još dva pitanja do kraja. Evo sad za tebe ide pretposlednje pitanje, ovo filmsko pitanje. Pitanje glasi, kaže, ko je režirao film Devojka od milion dolara? Vreme sad. Uf, ajde, znaš, sigurno. Znaš možda ko igra? Clint Eastwood. Kako? Clint Eastwood, da. Da ti bude to konačan odgovor? Ajde, neka bude. Ma, neka bude to tačan odgovor! Clint Eastwood, bravo, brate moj! Ne, on, znam da on igra, ali nisam znao da... Igra i režirao. Hilary Swank, Morgan Freeman. Da. Težak film, dobar. Mislim da je čak dobio 4 Oscara. Da. Tako da Hilary isto kida u tom filmu. Da. Bravo, majstore, Clint Eastwood. Inače, završio je glumačku karijeru sad. Tako je, da. U fazon 90 kojoj, ono. 90, tako nešto. Tako, ima nešto oko 91-2, ne znam, ali da, završio je glumačku karijeru, brat Clint. Hvala, vera. Tako da, restartujem štopericu, 20 sekundi je tu. Sve pomoći si iskoristio. Ne, imaš još jednu pomoć, izvini. Sva pitanja, osim posljednjeg, su otvorena. Imaš posljednje pitanje i još jednu vrstu pomoći. Tako da, okej je, na dobrom smo putu, da uzmeš 13.000 dinđi, ako daš tačan odgovor. Okej. Može. Sekunde su tu, koncentracija, nadam se, na mestu. Da. Publikume, ajmo jedan aplauz pred ovo posljednje pitanje, molim vas, to za Filipa, da damo snagu Elana da pokida. Pazi okaš. Kako se naziva pravoslavna bogoslužbena knjiga koja sadrži molitve i obrede za privatna bogoslužbena? Vreme sad. Teško. Privatna? Jeste. Privatna bogoslužbena. To je ta bogoslužbena knjiga. Pa ništa, pomoći. Hoćemo da pretražimo. Da. Ajmo, Boga mi, teško je pitanje. To sad teško realno. Da ću moći da nađem. Pa, vidiš, i to je isto ono... začkoljica raznoraznih pitanja. I to je. Pazi, ja ću ti pročitati, pa ti sad probaj nekako da preformulišeš to kako misliš da će izaći. Kaže, kako se naziva pravoslavna bogoslužbena knjiga koja sadrži molitve i obrede za privatna bogosluženja? To bogoslužbena i bogosluženja, to ti je, mislim, ko što znaš, je li jedna reč? Da. Ali, samo trenutak. Sad ovdje, ono ovo plavo. Jest, tako. Plavo je enter. Ajmo, mili, ja sam udario enter. Ajde. Ajde, ta knjiga, ajmo, da li ima, da li ćeš naći? Neću. Ajde, 5, 4, 3... Kanon, ne. Nije. Trebnik. Ne, Trebnik se zove, realno... Iš. Baš ne ide za Trebnik. Trebnik. Loše sam iskoristio pomoć. Trebnik, dobri moj, da si možda ovdje neko olakšanje ili preskok ili... Da. Teško je da se kalkuliše, ali šta ti kažem, mnogo mi je žao kad neko na posljednjem pitanju za pretragu padne, ali i to je igra, tako da, šta ti kažem, dobri moj Filipe, žao mi je što nisi osvojio veću sumu novca, ali 3.000 ide u tvoje ruke, tako da dajte vamo 3.000 dinđi. Da damo dobrom mom gospodinu Filipu. Hvala. Izvoli, druže moj, molim te samo prebroj da vidimo da li je ovaj sve tu kako treba. Opa, jest. Hvala ti još jednom što si učestvovao, živ mi bio. Drž se, hvala, da sve to završiš, faks i sve to, nadam pa se viđemo. Hvala. Drž se, majstore moj. To je bio Filip, jedan veliki aplauz za Filipa. Opa, Boga mi, ja imam za odjevu ovde. Ljudi moji, ja ću da pojedem jednu smokvu, pa idemo dalje. Hvala. Hvala, divni ste, hvala. Opa. Dajte sljedećeg. I stigli smo do kraja današnjeg druženja. Nadam se da ste nešto naučili, dobro se zabavili, mi se sada pakujemo, idemo u neki novi grad. Ako ste slučajno propustili neku od epizoda, možete ih pogledati na YouTube kanalu. Zapratite nas i na društvenim mrežama, budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.